Dobar dan, novi nijedne. Dobar dan, gospodin predsjedniče. Dobar dan. Mani, kako je? Istrajete samo. To sigurno. Kako ste? Dobar dan. Ste dobro? Odlično, vi? Sad sam vas prepoznala dobro, kako smo vas vidjeli. Hvala. Dobar dan. Ja sam u Beogradu specijalno bio za vas pre 2-3 godine, ono sokače tamo. Jeste, pisao. Čumićevo. Čumićevo. Drago mi je, drago mi je. Hvala mi. Imamo ozbiljnu priliku sad da pobjedimo. Hvala. Dobar dan, jedne novine. Hvala. Lepo. Dobro došli. Dobar dan. Došao mi, drago ste došli. Ja mogu jedne novine da vam dam? Izvolite, hvala i vama. Šta vi radite? Evo, čekali smo vas upravo. A dobro, šta radite? Učite nešto, radite? Ja sam student i radim, tako već. Evo, došao sam iz noće s mene, baš Kopaonika sam došao da vas vidim. Baš ajde, sam hvala. Srećan što ste došli ovdje. Dobar dan. Jedne novine za vas. Ne, hvala. Dobro, hvala i vama. Hvala, vidio sam u autobusu kakvi su karakteri. Ono je sramot što ste napisali. Šta? Pa ono, pa saj protiv učite, pa što ono? Pa zato što uništava moju zemlju. Pa neka uništava, ne može. Pa kako da uništava? To je sramota. Pa taman po sramote uništavati zemlju, ne kazati da je lopo. Dobar dan, mogu jedne novine? Naravno. Kako ste? Evo, dobro, vi? Odlično. Može da pitanje? Može. Šta ćemo posle drugog kad nas pokradu koju uvek? Neće nas pokrasti. Svi ćemo li dađu vam protiv njega, ali pokrašćemo nas. Ajde da se malo organizujemo da ne pokrademo. Trebaju nam kontrolori, imamo ekipu ovde. Ako se dobro organizujemo, neće. Samo njega nam. Da ga maknemo, tako je. Srećno. Hvala. Dobar dan. Mogu jedne novine da vam dam? Zvali te, hvala i vama. Ajde da ga pitaš. Dobar dan. Ko sme da glasa protiv Vučića? Glas 70% ljudi. A da li treba da glasa protiv Vučića? Apsolutno, uništi nam zemlju. Bilo mi zadovoljstvo sa Zubrzom. Hvala. Sa najboljom želim. Samo izaći i glasati. Da, to je. To je najvažnije. Dobar dan, mogu novine da vam dam jedne? Može. Izvolite, kako ste? O, kako je budući predsednik? Odlično, kako ste vi? Evo, hvala. Evo, izvolite. Najveće gnezdo SPS-a. Dođi, Ljiljo, časti gazda. Kakve to vezu? Najloši narod, Srbi smo ovde, najloši narod. Ma nismo mi, nismo, dobar smo. Ne odgovara istina koju ti pričaš. Nećemo te tjerati na kivo da pije. Depresivno ti kažem ti, ne odgovara im ta istina. Sve razumem, sve razumem. Dobar dan. Želim vam da pobedite na izborima. Hvala. Da živi zdravi, govori su dobri. Hvala. Bude i u praksi tako. Biće. Ali očigledno je da država ne radi u interesu ljudi. Evo sada prođete sada. Preko Rubata tamo, to tamo se izgrađuje za opštinare ovde, neke kuće, neke primosti. Da smo na Pešteri, da smo na Kosovu, da smo u Vojvodini, sve bi nam platili. Ali uža Srbija ne... Da vam kažem, živi nismo, ne postojimo. Ništa ne plaćaju ni u Vojvodini, nigde u Srbiji. Kako platili kokoške, platili sve one što su pobili? Verujte mi, ništa ne plaćaju nigde. Znači, nije samo ovde, u celoj Srbiji isto, niko ne dobija. Sav novac ide njima. Za moju kumu, ona je baš veliki fan, pa da kažem da sam bio na štandu. Ajde, ovo je. Jesu, moje Radulović, ovoga ćemo biti glasamo, ova će da pobedi Vučića. Dobar dan. Ova će, dobar dan. Hoću. Hoću, ko Bog da, inšala. Evo, izvolite. Dobar dan, novine jedne. Hvala. Izvolite. Novine jedne za vas. Hvala. Dobar dan. Komci, novine jedne. Ćao, čao. Novine jedne. Hvala. Hvala i vama. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kako je? Kako je, šta radiš? Ja sam Ramo, jesi dobar? Dobar, odličan. Imamo tamo, daj mi svoje ruke. Evo još jedan. Imamo tvoj materijal. Biće u redu. Hvala puno. Bravo. Svako dobro. Vama takođe. Novine jedne. Momci. Dobio sam dobro. Dobro, da vam ne dajemo onda više. Evo, možda njemu. Dobar dan. Mogu vama da dam jedne novine. Kako ste? Dobar dan. Vama takođe. Odlično. Hajde razbijete ove idiote. Samo izađete i glasate. Dobar dan. Da pobedimo. Da pobedimo, tako je. Hvala i vama. Maksi, šta da uradiš, brate? Glasajte pa ću sve da uradim. Piše tu. Imaš ti ovde u korište, imaš. Ima, jel? Ima. Dobar dan. Dobar dan. Sve najbolje. Dobar dan, novine jedne. Hvala, živi bili. Hvala, vi takođe. Novine jedne. Dobar dan, jedne novine za vas. Hvala i vama. Hvala, ako ne pobijedite, onda...
Pa glasajte pa ćemo pobediti. Pa glasat ćemo, imat ćeš ti našu podršku. Hvala. Samo pametni naprijed. Biće pametno. Bilo je jako interesantno, jako mnogo ljudi, to je zaista veliko osveženje, puno mladih ljudi, stvarno je divno videti. Ljudi lepo reaguju, dali smo im ove novine da pročitaju malo i šta nam je program i šta spremamo. I očigledno je velika motivacija se glasa protiv Vučića i o tome smo u stvari najviše razgovarali. Zašto za vas da glasaju? Pa zato što mislim da sam najbolji kandidat da pobedi Vučića i da uvedem red u državu. Svi se boje njega, on se boji mene, zato što sam ga uhvatio kako krade i ne može da me pogleda u oči. Tako da, ja mislim da to građani dobro osjećaju. Takođe, imam veliko iskustvo i o čemu govorim, znam o čemu govorim, sve planove, odnosno program koji smo ponudili, ono što ćemo raditi je utemeljen u nekim analizama. Moguće je lepo živeti u Srbiji, moguće je lepo živeti u svakom delu Srbije, potrebno je samo uvesti red i ja znam kako to da uradim. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobro, vi kako ste? Odlično. Aha. Sjedite bujnom da popijete. Da malo prošle tamo pa ćemo onda da navratimo. Sve najbolje. Kako ste? Dobar dan, kako ste? Odlično, dobar dan. Evo je dan. Za svakog. Sedite, nema potrebe da usedete. Jedne novine mogu da vam dam. Hvala. Dobar dan, izvolite, kako ste? Dobro. Kako posao? Nikako, ali gura. Nikako, jel? Nema narod para. Dobar dan. Evo za vas. Tako je. Hvala. Kako je? Dobro, vi? Odlično. Dobar dan. Kako ste? Odlično. Dobro. Kako posao? Poštovanje, kako ste? Nije loše. Edi Ponić, B92 i regionalna televizija. Dva pitanja. Dosta hrabre izjave, s obzirom da živimo u jednom totalno informativnom rastu. Je li vas strah? Ne, nije me strah. Vučića je strah mene, zato što sam ga uhvatio da krade dok sam bio u vladi Republike Srbije. Uništava celo društvo, razara sve institucije sistema, tako da ne, nije me strah. Moja zemlja mi je mnogo važnija od toga šta on radi, tako da na ovim izborima građani imaju priliku da mu uruče otkaz. Ja mislim da to treba da mu urade. 5 godina je na vlasti, nema dana jednog radnog staža, vodi državu i vodi je praktično u propast. Nastavio je sve one loše politike koje su bile pre njega i još napravio situaciju gorom. Tako da pozivam građane da izađu 2. aprila i da mu daju otkaz. Prvo da uđem u drugi krug, odnosno da uđem u drugi krug. Nadam se da ću dobiti poverenje građana, a onda u drugom krugu i da ga pobedim. Drugačije mi izgledate nego na televiziji. Bolje ili loše? Lepši. Lepo. Lep, dobar. Bolje tako. Tako prijatno. Hvala. Želim uspeh. Ajde, pa možemo i zajedno da sednemo malo. Tu nema društvenog interesa. Tu ima samo lični interes i partijski interes. I oni naprave dogovor sa kim god hoćete, uzmu deo svog kolača i onda štite tog investitora. Evo recimo iz Kraljeva danas dolazimo, tamo je bio Magnohrom. Došao neki Indijac koji je bio kao spasilac, nacepao sve kao staro gvožđe, prodao, zadužio fabriku, izvukao pare i ostavio tako. Jel vi mislite da država, odnosno da poreska uprava, zaposleni, policija, tužilaštvo ništa nisu znali o tome dok je on to radio? Pa naravno da su znali, ali je problem u tome što ima političku pozadinu, neko je od tog Indijca uzeo reket, odnosno uzeo neke pare, dobio kilo mesa i pustio Indijca da zakolje celog vola. Znači, to tako funkcioniše. Saša Radulović za predsjednika Srbije. Glasaj protiv Vučića. Ti biraš, tvoja zemlja ili njegova država.